Treba će mi kalup. Uzet ću ovaj. Napunit ću ga tečnom čokoladom. A sad ću napraviti čokoladno testo. Malo brašna. Mešam to sve. A sad ću staviti to u mikrotalasnu. Odlično. A za bananu imam drugi plan. Prvo je treba očistiti. A sad mi treba moj najoštriji nož da bih isekla bananu na male komade. O, moje testo je spremno. O, da, kakav miris. Wow, ispalo je super. Sad ću preko kore staviti bananu, a zatim sipati šlag. Da, baš lepo. Ali nešto nedostaje. Da, uzet ću još malo čokolade i preliti svoju tortu.